Oni su nas potčinili vladavini iskorišćavanja. Glad, siromaštvo, tiranija, dosta je, prolili ste mi krv. Oni su nas potčinili vladavini iskorišćavanja. Glad, siromaštvo, tiranija, dosta je, prolili ste mi krv. Amerika je neprijatelj, ni ti, ni ja. Mi ćemo slomiti ovaj poredak. Amerika je neprijatelj, ni ti, ni ja. Mi ćemo slomiti ovaj poredak. Ovi dželati su došli u moju zemlju okupacijom. Oni pojedoše planine, kamenje, zemlju. Ovi dželati su došli u moju zemlju okupacijom. Oni pojedoše planine, kamenje, zemlju. Oni su nam zabili nož u prsa. Oni su ispijali naftno ulje. Oni su nam zabili nož u prsa. Oni su ispijali naftno ulje. Ovo je Anadolija, pobunjena protiv okupacije. Borba od 7. do 70. godine. Ovo je Anadolija, pobunjena protiv okupacije. Borba od 7. do 70. godine. Naši preci su ostrvljani. Mi smo slavni. Mi ćemo biti nezavisni. Naši preci su ostrvljani. Mi smo slavni. Mi ćemo biti nezavisni. Borac nema godine. Ljudi se bore u svim uzrastima. Ako si besan na ovu tiraniju, spreman si za borbu. Borac nema godine. Ljudi se bore u svim uzrastima. Ako si besan na ovu tiraniju, spreman si za borbu. Ako pak nemaš pištolj, bacaj kamenje na fašizam. Ako pak nemaš pištolj, bacaj kamenje na fašizam.